Novi supermarket Total u ulici Kralja Milutina broj 5 u Šapcu, koji je otvorio trgovinski lanac Gomex, će biti najveći objekat u maloprodajnom sistemu Gomex. Supermarket Total će raspolagati sa 1200 kvadratnih metara prodajnog i 400 kvadratnih metara magacinskog prostora. U okviru supermarketa potrošačima su na raspolaganju i pošta, apoteka i ekspres restoran, kao i parking za potrošače da bi svoju kupovinu mogli da obave na najlakši način. Ono što odvaja Gomex od drugih sličnih kompanija je najbolje rečeno u našem sloganu, koji kaže: kod nas znate šta kupujete. Znači, mi se zaista trudimo da u asortiman proizvoda koji mi prodajemo, da to zaista budu provereni proizvodi, da nisu bazirani samo na ceni, nego da oni koji ljudi koji kupe to jedan put, da mogu ponovno da se vrate tim proizvode. I to je nešto što ćemo mi kao light motiv gurati dok god budemo postojali, ali smatramo to poverenje potrošača je nešto što se jako dugo gradi i da je to jedini način da mi opstanemo. Evo, ovdje smo komšije sa Lidlom, znači mi moramo pokazati danas, sutra, zašto su mi dovoljno dobri, da bez obzira što je jedna takva velika kompanija je vrata uz vrata, zašto bi oni trebali da dođu kod nas, da dođu kod njih. Gradonačelnik Nebojša Zelenović, koji je zajedno sa direktorom Gomexa presjecanjem Vrpce svečano otvorio ovaj maloprodajni objekat, je izjavio da će ova renomirana firma svojim kvalitetom proizvoda i usluga naći sigurno put do potrošača u našem gradu. Čestitam gospodinu Goranu Kovačeviću i kompaniji Gomex na ovom zaista velikom i važnom poduhvatu koji se dešava u našem gradu. U ovako kratkom roku napraviti jedan ovako kvalitetan objekat sa kvalitetnom ponudom i pritom u najkraćem mogućem roku završiti sve potrebne radnje je zaista velika i važna stvar. Grad Šabac podržava i domaće i strane investitore, ali je jako važno da svakim od njih imamo dobru komunikaciju. Od početka izgradnje objekta mi sa kompanijom Gomex imamo odličnu saradnju, trudili smo se da odgovorimo na sve njihove zahteve kako bi u najkraćem mogućem roku, a naravno u skladu sa konkurencijom na tržištu, oni bili jedan od prvih objekata koji se otvara na ovoj novoj lokaciji. Novo u ponudi ovog objekta je aparat za mlevenje i mešanje više vrsta crne domaće kafe, na kojem će ljubitelji kafe sami moći da kreiraju sopstveni ukus ovog napitka. Pored mlina za kafu, objekat je opremljen i aparatom za cjedjenje pomoranđi, koji će za samo par trenutaka iscijediti sveže pomoranđe i u plastičnu bocu usuti najsvežiji i najzdraviji sok na licu mesta. Na dan otvaranja potrošača je dočekala specijalna prodajna akcija, pokloni za kupce, promocije i mnogobrojne degustacije.